Ja sam iz Pirota. To je bre u Pirot, kaži šta predstavlja. A ti Deško, odakle si? Ja iz Kikinde. Hm? Iz Kikinde. Iz Kikinde? Da. Hajde tebe da pitam. Ja sam obilazim sela, ali bi ti kao mlad čovjek, ako ti država omogući, s obzirom na bogatstvo Stare Planine, bi se odlučio da pokreneš neki biznis ovdje? Pa naravno, to je sve u... treba se da se radi nešto jer u sklopu turizma da bi ljudi dolazili i sve to. Što se turizma tiče, da, ali recimo stočarstvo, da... Oni su krenuli sa ove borovnice. Pa mladi, mladi ljudi sad sve više vraćaju na selo, zato što... To je cilj nema, ovoga što ja radim, bravo. Na, u gradu više nema toku posla jer se gase firme, gase se sve i onda ljudi se opredeđuju da se vraćaju na selo da krenu nešto, neki svoj posao. Čekaj, stočarstvo, neke, onda voćarstvo. Šta završio ti, šta radiš, inače sad trenutno? Trenutno završavam fakultet sporta i fizičko vaspitanje u Nišu. Bravo, vidite se ovako. Teško se zapošljavaju tvoje kolege, ja imam lični primjer. Reci mi, ako ne bude posla tamo, di, negde u nekom selu kupio neki prostor, našao, i pretpostavljam da, da tu država treba pomogne. Pa naravno, treba to sve da se uradi jer ako već nema posla, bolje nešto da se radi što je i u interesu, pa da kažem, i države, a i samih nastavnika. Ti dobro znaš, pametan si dečko, na zapadu su to farmeri, bogati ljudi koji organizuju posao. Zašto vi to pa, ne bi? Ovamo još nije toliko cenjeno to jer smatra se da su ljudi koji rade ovamo na selu, ova naša mlada generacija smatra da su to seljaci, ali na zapadu su to, to najveći biznismeni. Tako i... je. Najviše pare imaju. Zamisli da si gazda, da imaš 100 bravi ovaca, da, da proizvodiš kačkavalj, da. Sir, da zaokružiš ceo sistem. Pa pravi se jedan institut. Da, ali je značajno da država, to ti treba kažeš, ali je značajno? Značajno je da država ulaže i da... obezbedi kredite, da. Subvencije, da. Da vas pomogne da bi mogli se vratiti. Štete, imamo pravo bogatstvo ovdje. Jest. Jel ti dolaziš ovdje kod rođaka, kod drugog? Dolazim, imam babu i dedu ovdje. Oni su odavde? Tako, tako. Znači ti ipak vučeš korene odavde? Jeste, Jelovčani. Čekate Jelovice da se vratiš? Pa ako sad, ne budeš profesor? Ako ne budem profesor. Kako se zoveš? Predrag Anđelović. Svaka čast, dečko.